koliki je značaj posta u duhovnom, ali i fizičkom smislu? Značaj je višestruki. Glavna suština posta jeste ta duhovna dimenzija i mi to stalno pominjemo post hranom, odnosno uzdržavanje od određene hrane, nije najteži, nije glavni. Nekome to teško padne, pogotovo ko tek počinje da posti ili ko recimo nema to iskustvo i naviku, ali je to najlakši moment, zato što danas, ne samo ovom, nego u svakom postu dostupna je hrana zaista i mnogo toga postoji da se kupi postno, što je različita situacija od nekih prethodnih decenija i tako dalje. Suština posta jeste da duhovno se potrudimo da budemo bolji. To sam već govorio, znači da u svim vrlinama se pokažemo, da imamo više i razumevanja i ljubavi, da suzdržimo i svoj jezik i svoje neke misli i svoja dela od svega onoga što je rđavo i što je pogrešno, a svi mi to znamo šta je. Niko ne može da se opravda rečima ne znam. Svi mi znamo šta je ispravno, šta je moralno, šta je ljudski, čestito i šta je iskreno i pošteno. I na tome treba da bude glavni akcenat našeg posta. A i sad ove telesne i zdravstvene strane svakako da mnogo znači. To ljudi koji poste redovno i sve postove dobro znaju. Ja to često na svom primjeru kažem da se bolje osjećam i bolje funkcionišem u vreme posta nego kada je mrs. Jer mi često svoj organizam bombardujemo. Uvijek je neki povod, neko slavlje, neko druženje, neki ručkovi i tako dalje. I sada organizam to nosi i trpi neko vreme. Kad smo u postu, onda izbacujemo određene namirnice, onda poenta je da se ne prejedamo. Jer i ako postim, ako se prejedam svaki dan, opet to nije post, nego da to bude umereno i samim tim organizam bolje funkcioniše. S tim što ako posvedemo samo na tu zdravstvenu stranu, onda je to jedna dijeta koja opet ima koristi. Suština je da imamo duhovnu dimenziju, da se potrudimo, da malo nekad mora i neka muka, odnosno ne muka, nego žrtva da se prinese. I ako onda rečima, delima, mislima pokazujemo da postimo, onda je to pravo. Ako ovamo smo na ishrani u nekom strogom režimu, a ovamo smo svaki dan nervozni, ljuti, imamo neke sukobe i misli, onda bolje ne postiti. Kada vernici mogu da se pričaste? Ovde u našoj crkvi Petra i Pavla mi već godinama služimo svake subote liturgiju i tada vršimo spomen upokojenih naših srodnika i članova crkve. I svake subote 8 sati je našem hramu sveta liturgija i pričešće i nedeljom, razume se, redovno u svim hramovima i gradskim i seoskim je sveta liturgija, u gradskim je to u 9, ovim seoskim 8 časova i imat ćemo, kao sam pomenuo, pred nama praznik Vidovdana 28. i praznik Ivandana, znači tada isto se služe svete liturgije, pričešće, tako da zaista ima dana, ima mogućnosti, samo na kraju, kao što je Hristos rekao, dođite i vidite, to je jedino što je potrebno. I da se čovjek svojevoljno sa radošću prihvati, upusti u post, onda će mu zaista biti na korist i na spasenje.